Ćao svima, Sciner ovdje, danas započinjemo novi serijal, Minecraft serijal, tako da odmah da se bacimo u preživljavanje. Znači se da budemo pismeni. Možemo biti pismeni. Imamo survival, difficult, normal, da, sve je okej. Brate! Alo kokoš, nemoj da mi se tu... nemoj da mi se tu mnogo nešto uspaljuješ, ti jasno. Jasno šta sam ti rekao. Opa, pećina. Ima pećina, a u pećini ima bakar i ugalj. I još ugalj. Dobro, nećemo još tamo silazit, zato što je već tamo opasno i ima mobova. Samo ćemo uzeti kao svakom normalnom serijalu započinje se sa udaranjem šakom u drvo. Jer eto, tako se igra Minecraft. Sad ću baš iz mima da ostavimo ovako drvo. Iz mima. Dobro, to će mi čak i pomoć da kasnije se snađem i da se vratimo ovdje. Da ništa, idemo napraviti pickaxe i idemo po idemo po kamen, da, kamen. Kopaj kamen, slugo, kopaj kamen. Mali uglja. To je to. To je to za sada. Idem napraviti bolja alata. Dobro. Inače, za ovaj serijal vidjet ćemo sve kako ide, znači ako bude ako budete gledali, nastavit ću da ga snimam, izbacit ću 2-3 epizode, ne veze. Lopatu. Ako vam se svidi serijal, obavezno bacite like i subscribe, mnogo mi znači. Uzet ćemo ovo i idemo dole u pećinu. Bakar. Napravimo paklje. Dobro. Opa. Aga skeleton. Skeleton, moja prva ljubav. Dobro, pa sam ubio brzo. Pata mi skino pola srca, je. Opa, ej. Nijem hrane, bežim. Bežim ja iz pećine, nijem hrane. Ja sam o tome prije razmišljati. Hrane ne mogu jesti, tako da ih neću gledati. Dobar dan, kako ste? Dobar dan, kako? Dajte mi ignorisati. Kobre, stoko. Ugalj. Nema drveta. Ako kasaj. Opet pa ovdje ima ribice. To mi daj.
rokaj ga bre, rokaj ga. Da uzmemo šećernu trsku, treba će nam za knjige. I to je to, bukvalno, samo za knjige. Bi mogli da enchantujemo. Dva. Dosta. Ok, dosta. O. Sad nam treba još vune, onoga sela. Idemo u selo, tamo ima kraj. Vreme je da uzmemo sve što ovo selo ima. Kuraz, po glavu u vodu. Glavu u vodu, kuraz. Po glavu u vodu. Molim te, odbijte, gospodin. Opa! Vidite ovu ovcu. Pinky. A zvuči ga Pinky, brate. Brate, znate koliko je ovo retko? Se nađe roza ovca. Brate. Ne znam koliko je tačno posto, ali stavit ću sad na ekran. Brate, to je baš ono retko. Retko. Sorry, ali da je zatrpam ono. Dođem po njim kasnije. Ništa, ovdje negdje ono, nebitno da li ćemo ovdje ili sad 10 metara tamo, ali uglavnom ovdje smo negdje i evo ga creeper i evo ga skeleton, tako da idem ja spavati, lako noć. Tako. Mi odmah postavimo sve naše stvari i gluposti da malo ovo očistimo. Imamo ovu travu. Dugačku. Tebe, sve to ćemo postaviti. Tako. Ovdje ćemo staviti ovo. Ono ćemo tu. Sve ovo uglavnom. Zdjeti napravit ćemo dva iona. Možemo ništa dva. Idemo po onu ovcu. Idemo po ovcu. Ovo je dobro. Gdje je Pinky? Ovca Pinky. Evo ga.
Gdje si Pinky? Gdje si Pinky? Stani Pinky, nemoj tako. Tako. Bro, stani je. Ajde onda silazi od ovdje. To je brdo neko malo. Silazi Pinky. Ova borba sa ovim ovcama, to je nevjerovatno. Šta šutim? Jeli nećeš, a? Kada hoćeš? Kada hoćeš? Imam bolju ideju. Ja lepo donesem vino ili žito ili šta je, wheat. Tako da napravim. Ja njega da namamim. Da on pođe za mnom. Big brain. Big brain time. Ko je? Ko je? Dođi. Ajde, ideš kod mene kuće. Jeste da nije dovršena kuća Pinky, ali nema veze. Ti si ipak poza ovca, tako. Jer biti... Biti u rupici, napravit ćemo ti adekvatno mesto kasnije. Budemo imali materijale. Siromašni, tako da ne možemo ništa. Da, napravimo da, treba mi još malo irona. Vama. Pričamo u mesu. Ja. Ništa, buraz. Moguće. Pobjegao sam da vidim. Aj. Tebe zvao. Ko je tebe zvao? Ajde nešto, buraz. Moj mi šiljke dala, buraz. Šta je ovo? Da ti mi šiljci, ono. Možda mi padne na glavu. To je veoma interesantno. Pao na njega, ugrovi 100%. O, konačno. Nakon više čekanja. Koje... A ja, pa gdje ću ja tamo da idem, buraz? Vidio ovo. Pa gdje tamo da idem, nemam ni pickaxe nemam kako treba, ne? Armor. Ne znam što ovako slabo imaju, šta je ovo bre? Samo ugalj i bakar. Oda sam cigan, brate. Ali nisam cigan. Najjače. Buraz, realno, šta je ovo? Šta je ovo? Realno sad ovo da se desi. 2 creepera, došao sam tamo pred kraj pećine i došla mi 2 creepera i onda oni
Ja gledam u njih i oni kažu, opet pada noć. Kako traje danovi u ovoj igrici, kao sekunde, buras, kao sekunde. Čas dan, čas noć. Sad mogli bi malo da produže ovaj dan u Minecraftu. Lava pool, ovo, napravit ćemo kasnije nether portal, taman. On je njem sedlo, tako da ne mogu ništa s njima. Dobro, ništa, idemo samo cepat malo drva i da počnemo izgradnju kuće. To mi je cilj za sada. I ja se po one stvari neću ni vraćat. Što nema smisla, nemam ni ništa, nemam. Nemam oklop, nemam ništa, tako da samo drva cepamo i to. Moram ići spavat. Opet. Radi ovo? Radi. Opet! Ovo sad je tu. Tako bre, stoko crkni! Ja spati. Dobro. Da započnemo mi lepu kućicu našu. Dobro. Kamen nema, tako da. Dosadni zombi. Kako neću ovdje. Ovdje mi je Bravo. Malo da se ne vidi. Nađemo ovdje neku malu pećinu, to će biti ekstra. Ali sumnjam. To treba malo uzmem da uzmem malo cobblestone, to je to. Za emeralde bude. Neće ih uzimat još. Mogli biste mi dati ugalj, realno. Bolje da ste mi dali uglja nego emerald. Ako ćemo realno da razgovaramo sa Mojangom, da nek mi daju ugalj. Napravit ćemo mi ovako nešto. Dobro, pa sam ostavio ovo sunce. Sada, kuća će da bude... Evo, otprilike ovdje. Ovdje. I... ovdje. Ovako nešto otprilike. Ovo će biti zidovi. Opa se nisu. Zidovi. Ovdje ću napraviti jedna vrata. I ovdje jedna. Tako, ovdje će biti prozori.
to je tako nešto otprilike. Znači ovo je kao skica. Dobro. Imam nešto da ti kažem. To je, da, i kraj je prve epizode. Hvala ti što si gledao i vidimo se u drugoj. Ćao!